desilo se samo jedan mali propust, ne u radu turističke organizacije, ne čak ni u projektu, nego firma koja je na javnoj nabavci dobila posao da obavi i štampanje tih znakova i postavljanje njihovo je napravila jedan propust, odnosno štamparska greška je u pitanju. Naravno, ovde postoji nadzorni organ koji je izvršio kontrolu postavljanja svih tabli, koji je uočio te greške, nalog je ispravljen, to će biti do kraja ove nedelje završeno. Naravno da mi zaposleni u turističkoj organizaciji svi tečno govorimo engleski i da jedno slovo naravno nije naša krivica, nego je jednostavno splet okolnosti. Do kraja nedelje, kažem, će biti te table prelepljene, odnosno zamenjene sa novim tablama i onda će biti sve u najboljem redu.